ovoj knjizi večeras pored autora govori i dr. Milomir Stepić sa Instituta za političke studije, dr. Dušan Proroković sa Instituta za međunarodnu politiku, a uskoro će nam se pridružiti i dr. Miša Đurković sa Instituta za evropske studije. Ekonomiju svi konzumiramo na ovaj ili na onaj način. Pametne glave se ekonomijom bave na stručan način i mogu da prepoznaju i čuju oslušnu tokove kretanja novca. U knjizi Nevidljivi lanci čitamo o moći nepostojećeg novca. Meni je zapravo izuzetno drago što imamo goste iz različitih oblasti koji svako iz svog ugla može na jedan izuzetan način da osvetli važnost ove knjige. A ona je važna zato što ako joj se posvetimo, mnogo bolje ćemo razumeti ekonomiju, mnogo bolje ćemo razumeti savremeni trenutak. Gospodine Stepiću, Institut za političke studije, odakle vi dolazite, može da da jedan dobar pogled na knjigu Nevidljivi lanci. Nije nam lako da čitamo o tome da smo zapravo svi mi u ropstvu. Kako ste vi sagledali knjigu gospodina Bulatovića? Hvala lepo. Mi smo se nešto dogovarali da kolega Dušan prvi govori, ali evo kad ste me prozvali, ja ću sada prvi da govorim. Evo, ja bih počeo na sljedeći način. Ovo je jedna od retkih knjiga i poslednje vreme koje sam čitao, a da sam je podvlačio i tako savijao strane. Knjiga je zanimljiva od prvog do poslednjeg slova, od prve do poslednje strane. I ja vam već na početku, da to ne bih uradio na kraju svog izlaganja, preporučujem da pročitate. A evo o čemu bih ja rekao par reči. Prvo, većina knjiga koje čitamo o relativno jednostavnim stvarima su napisane komplikovano. Pogotovo ako ih pišu naučnici. Naučnici žele da stvari iskomplikuju, da tu pokažu kako su oni pametni, kako su načitani i onda se zamrse i sami sebe, onda zamrse i čitaoca. Ova knjiga je potpuno suprotna o nekim stvarima koje su, eto, uglavnom komplikovane za običan svet, je napisana prilično jednostavno, prilično pitkim jezikom, vrlo razumljivo i vrlo je, da kažem, prijatna za čitanje, a problematika je o novcu i o finansijama. Dakle, ja vam je ponovo preporučujem za čitanje, a prvo kad sam je uzeo u ruke, zapitao sam se da li ja kao neko ko se bavi geopolitikom, sem što ću je pročitati, imam nešto o tome da kažem. Da li sam ja prava ličnost, međutim onda sam došao do toga da je u stvari novac činilac i finansije su činilac moći. Novcem možete da kupite i teritoriju, da kupite vlast, da kupite stanovništvo. I tu smo onda na terenu geopolitike i tekako. Ja sam nekako ovde otkrio neka 4 stuba, neke 4 uporišne tačke ove knjige, pa ću polako početi jedan po jedan. Prvo, novac, finansije i ekonomija su, kao što rekoh, činilac moći i prema teoretičaru moći Josephu Nyeju, ekonomija uopšte, finansije i tako dalje su svrstani u takozvane tvrde ili opipljive činioce moći. I tu ne bi imalo više šta da se doda da nije onoga što piše na ovim stranicama. Kako da nešto bude opipljiv ili vidljiv ili tvrdi činilac moći kad ovde autor kaže da novac sve manje fizički postoji, da ga ima sve manje u fizičkom smislu, sem u našim novčanicima, to je fizički novac, mada i u našim novčanicima ga ima sve manje. On postaje nevidljiv, on postaje sve više nešto što postoje u dokumentima, bilo na papiru, bilo u elektronskoj formi. I kako ga sad svrstati u tvrde ili opipljive činioce moći? A da činilac moći jeste? Svakako ne, svakako jeste. Dakle, on postoji, ali ga nema. I sad sa stranica ove knjige možete da saznate i da spoznate kako ga to nema. Čini mi se da je druga osnovna tačka ove knjige, odnosno ona proističe iz ove prve tačke, da dolazimo do pitanja da li su ove najmoćnije zemlje danas i najmoćnije organizacije, kao što je Evropska unija, a pre nje Sjedinjene američke države, da li su one stvarno sila? Ako taj novac besomučno doštampavaju, ako mu dopisuju nule, ako ga faktički nema, ako nema zlatnu podlogu, ako se ne temelji na realnoj vrednosti, na realnoj proizvodnji, da li su te sile u stvari tigar od papira? Da li to preraste ili nisu čak ni od papira? U stvari te sile su, zahvaljujući pre svega vojnoj moći, a mi to pokušavamo da nekako prenebregnemo. Evo, sada nam se i NATO predstavlja kao humanitarna organizacija. Sve više je tako nekako predstavljena kao nešto što nije sila koja vojnom snagom nameće tu svoju moć. Te velike sile, pre svega Sjedinjene Američke Države, a pre njih zemlje Evropske unije, koje su bile kolonijalne sile i kolonijalne metropole, su pre svega svoju nadmoć nametale vojnom moći. Nemojmo da zaboravimo, čitavi kontinenti su istrebljeni. Autohtonog stanovništva tamo nema. Te sile su bile spremne bez pardona da vojno nametnu svoju volju, svoju moć. Te sile su bacile i atomsku bombu. Bez ikakvog pardona. Dve. Te sile koriste municiju sa osiromašenim uranijom, koriste vode biološki rat, hemijski rat. I na toj osnovi su postale moćne. Na toj osnovi vladaju svetom, a tu svoju moć održavaju sad više ne vojno, nego i novcem. I ponovit ću. Dakle, novcem možete da kupite teritoriju, možete da izvedete puč vojni, možete da izvedete obojenu revoluciju, da promenite vlast. Ne treba vam direktno okupaciona vlast. Kupit ćete vlast ili ćete postaviti neku drugu. Kupit ćete resurse. Vi ćete ih i proceniti, a onda ćete ih i kupiti za male pare. Tako ćete kupiti naftna polja, tako ćete kupiti rezerve vode. I onda ćete tim novcem, vraćamo se na početak priče, koji doštampavate, kome dopisujete nule, koji imaju različite nazive, od prljavog do lakog, nevidljivog, i tako dalje, održavati tu svoju vlast. I u tome leži ta njihova moć koju je vrlo teško smanjiti i ukinuti i zameniti. I u tome je u stvari, u tome leži, u dolaru leži ta formula globalne dominacije Sjedinjenih Američkih Država i poretka sveta, čitavog unipolarnog poretka. Mi pokušavamo, zato što to želimo, malo se zavaravamo, da kažemo da je već ta unipolarna moć, da je došao njoj kraj i tako dalje. Ne, nije. Nije, ipak je unipolarni svet još uvek tu. On se kruni. Na jednom delu je multipolarizacija, ali još nije multipolarni svet. Kolega Proroković je napisao jednu fascinantnu knjigu o nastanku multipolarnog sveta. Pa će on o tome možda detaljnije. Dakle, formula na kojoj se u tom ekonomskom, finansijskom smislu zasniva unipolarni poredak i ta globalna dominacija Amerike jeste dolar. Relativizacija uloge dolara kojoj prisustujemo jeste u stvari lakmus papir, odnosno pokazatelj promene svetskog poretka, i to evo vidimo na svakom koraku. Dakle, taj svetski poredak unipolarni se menja, odnosno priatlantske sile, talasokratske, pomorske sile vladaju svetom, neću preterati ako kažem od Kolumba pa ovam. I mi sad ovde živi prisustvujemo promeni toga što traje pola milenijuma. Ne preterujem kada to kažem. Dakle, od Kolumba je uspostavljena dominacija pomorskih sila. Okeani služe kao medijum. Pomorske sile su stigle u sve delove sveta, zauzele neke kontinente u celini, sem Euroazije koja je ogromna, ali zauzeli su čitav obod Euroazije i tako vladaju svetom. Španija i Portugalija, pa Holandija, Belgija, pa Francuska i Engleska, pa Amerika. I sada smo u vremenu, u epohi kada to polako prestaje. Da li treba time da se ponosimo ili da strahujemo, ne znam, ali svakako smo svedoci nečega vrlo važnog. Oprostite, ko preuzima primat? Pa to je očigledno. Primat ne može da preuzme jedna sila, makar ona bila i Kina. Amerika ima tu jednu prednost koju nema Kina, a to je da je ona veliko ostrvo u svetskom okeanu. Sjedinjene Američke Države, odnosno Severna Amerika, su veliko ostrvo. Zaštićena i Pacifikom i Atlantikom od ostalih zemalja sveta. To nije Kina. Ali Kina ima druge prednosti. Prvo, Kina ima trenutno 4 puta više stanovnika nego Sjedinjene Američke Države. Drugo, Kina ima više hiljada godina dugu tradiciju moći, državotvornosti i tako dalje. Ima strpljenje. I Kina se drži one svoje kineske stare izreke, kao što ne može biti 2 sunca na nebu, ne može biti ni 2 cara na zemlji. I polako. Dakle, tu zajednički koriste ono što je Euroazija. To je to ogromno kopno na kome se kristališe polako nekoliko sila koje će svakako napraviti taj, ajde, novi bipolarni poredak koji u stvari podrazumeva amerikanizam i antiamerikanizam. Pretpostavljam da će to biti i tema možda naredne knjige gospodina Bulatovića, jer Nevidljivi lanci u principu najviše se bave Amerikom kao epicentrom, trenutnim epicentrom svih zbivanja. Motor razvoja je Amerika, mogli bismo reći na osnovu knjige gospodina Bulatovića, globalizacija, sve što se u Americi desi, preslikava se na druge manje razvijene delove sveta. Kako je Amerika došla do te pozicije? Mislim, to je sad laičko pitanje, ja se izvinjavam, ali zašto je dolar tako moćan? Ja sam to malo napomenuo. Dakle, prvo ste uspostavili vojnu moć i onda možete da nametnete sve. Pogledajte fizičke pokazatelje moći, to jest institucije, globalne institucije. Sve ili velika većina globalnih institucija su na zapadnim obalama Atlantika i na istočnim obalama Atlantika. U Velikoj Britaniji, u Holandiji i tako dalje, ili u Njujorku, Vašingtonu i tako dalje. Dakle, ja tu često ističem jedan moment simbolički. Britanska dominacija u 19. veku, gotovo čitavim svetom, nju su zvali imperija gde sunce nikada ne zalazi, kontroliše gotovo čitavu planetu, je uspela da početni meridijan Greenwich, koga smo svi učili u školi, da on bude kroz London, kroz periferiju Londona. To je pokazatelj Pax Britannica. Amerika to nije imala razloga da menja. Amerika to nije imala razloga da menja, jer Sjedinjene Američke Države su veliko državni projekat Velike Britanije. Ali zamislimo sutra Kina kad postane globalni hegemon. Šta ako ona bude poželjela da promeni početni meridijan i kaže sada je kroz Peking, zato što smo mi sila. Dakle, onda se dolarom, onda je nastupio dolar kojim vi možete da radite šta hoćete dok možete, dok ste sila. Ako se sada dolar relativizuje, a to je ono čime se gospodin Bulatović bavio, to je na neki način, više on to možda kroz Evropsku uniju, to je deklinizam, odnosno opadanje Zapada. On je to najviše prikazao kroz opadanje Evropske unije. Ja ću vam pročitati jednu rečenicu, pre svega kroz krizu evra, koja je očigledna. On kaže ovde, Evropska centralna banka stvara evro ni iz čega. I nastavlja, ona samo objavi njegovo postojanje i upiše cifre u bilanse banaka. I evro je proistekao iz moći dolara. Zamislite da dolar ne bude više rezervna svetska valuta, šta će biti sa evrom? Mi Evropu, odnosno ono što zovemo Evropska unija, posmatramo na neki način pogrešno. Mi je posmatramo kao nezavisni pol moći. Ne. Evropska unija, to Bžežinski kaže ubitačno precizno. To je najvažniji američki mostobran u Euroaziji. Vi koji ste bili u vojsci, a većina jeste, znaju šta je mostobran. To je objekat. To posluži strateški i posle toga je nepotreban. Dakle, Evropska unija služi Americi kao mostobran za kontrolu Euroazije. Dakle, tu ti pokazatelji opadanja moći Zapada pod vođstvom Sjedinjenih Američkih Država i kroz Evropsku uniju, koja je u stvari jedna vrsta vazala ništa drugo. Kad sve razgrnete, čitavu tu koprenu izjava, teza, krupnih reči i tako dalje, i u nekim trenucima možete to prepoznati. Jednom je, ne znam da li se sećate, onaj Van Rompuy, on je bio nekad evropski funkcioner, oni dođu i prođu i više ih se niko ne seća. I oni nama svašta obećaju. I naši političari kažu, nama su obećali ovo i ono, a mi se više tog Van Rompaja i ne sećamo. Sada nam Han obećava, njega se nećemo sećati, ili ove Mogherini. Za 6 meseci posle njihove smene oni neće biti poznati. Dakle, taj Herman Van Rompuy je rekao prilikom proslave NATO-a, kaže, mi, misleći na Evropsku uniju i Amerika, smo na istom brodu. Je surovo iskren, to je tačno. I nije rekao u istoj kočiji, na istom konju, na istom vozu, nego na brodu. To su talasokratske pomorske tvorevine, za razliku od evrazijskih zemalja, pre svega Rusije, koja je simbol kopnene moći. I mi smo kopnena zemlja, kontinentalistička zemlja, Srbije. Dakle, naš eventualni ulazak u Evropsku uniju i NATO je protivprirodni blud. Mi tamo ne pripadamo. Ja sam samo htela da skrenem pažnju. Da sam odužio. Niste odužili, ali bih voljela da nekako priču vi sa geopolitičke strane, i to mnogo pojašnjava i nama običnim laicima, nego bih voljela nekako da knjigu svedemo na ono čemu se radi, a to je da smo svi negde robovi bankarskog sistema, da nismo svesni da su sve države, da smo svi mi stalno zaduženi. Koje nove vidike nam ova knjiga otkriva? Na koji način ćemo bolje poimati svet? Na koji način ćemo naš život poboljšati čitanjem ove knjige? Da. Dakle, ova knjiga demistifikuje ono o čemu mi mislimo da je idealno, nedodirljivo i tako dalje. To je Evropska unija, to su američke države, to je Zapad. Dakle, ono što je tamo činjenica, to su dolar i evro. Što kaže Sergej Karamurza, Zapad je svemu odredio cenu, ali ničemu vrednost. Dakle, i taj novac, on nema vrednost pravu, zasnovanu, daleko smo od zlatne podloge, jel? Nema realnu vrednost. I tu dolazimo na još jedan, i time završavam, a to je uvek nezgodno kad vam naučnik kaže time završavam, znači. Ali ću stvarno završiti, da, time ću završiti stvarno, dakle, tu dolazimo do ove poslednje tačke oslonca ove knjige, to je nuđenje alternative. Jer nama se govori da nemamo alternativu. Evropska unija i tako dalje, Zapad i tako, nemamo alternativu. Ovde se nudi alternativa, doduše, mislim da je gospodin Bulatović samo začeprkao tu alternativu, daj Bože da ćete u sledećoj knjizi malo detaljnije o tome, a to je Euroazijska unija ili Euroazijski savez. I on vrši jednu kratku uporednu analizu, tezu po tezu, šta su osnovne tačke Zapada, evroatlantizma, Evropske unije, i onda iza toga tačku po tačku šta su prednosti evroazijske. To je ta alternativa. I jedna od glavnih tačaka je upravo ono o čemu pričamo, a to je da se bogatstvo Evroazijske unije zasniva na realnoj vrednosti, na realnoj proizvodnji, ne na štampanju novca, na dopisivanju nula i tako dalje. Da li će nam to biti stvarno alternativa i da li će nas to osloboditi ovih nevidljivih lanaca, to je veliko pitanje. Treba dobro poznavati evroazijstvo kao koncepciju. I to je imperijalna koncepcija. I to je imperijalna koncepcija. Bez obzira da li se radi o kineskom evroazijstvu oličenom u onoj izreci jedan pojas, jedan put, ili u ruskom takozvanom neoevroazijstvu, jer postoji staro evroazijstvo iz 20. godina 20. veka, ovo novo, to je drugo pitanje. Ali svakako ono što je za sada tačno, to je da se ovo drugo, odnosno evroazijstvo, zasniva na realnoj ekonomiji, na realnoj vrednosti, na proizvodnji, a ne na simulakrumu kakva je ovo na Zapadu. Evo, stvarno završavam. Hvala vam veliko. Gospodine Prorokoviću, molim vas, uzmite mikrofon. Ekonomija je danas, naravno, neodvojiva od politike. Ono što je izuzetna vrednost knjige Nevidljivi lanci jeste da argumentovano ukazuje na to da čak ni države nisu najmoćnije institucije, nego su to banke. Kakav je danas odnos između nacionalnih država i banaka? Pitanje o kom se može govoriti dugo. Ja bih ipak rekao da su države ključni akteri međunarodnih odnosa zato što posjeduju vojnu silu i političku moć kojom mogu da usmeravaju određene procese. Banke nemaju te instrumente, ali je Momir Bulatović odlično primetio da smo ušli u jednu fazu dominacije bankarskog sektora, nametanja rešenja, kreiranja ideoloških i političkih matrica od strane tih otuđenih centara moći i otuda i ovaj ulazak u veliku globalnu, ne samo ekonomsku, nego i političku krizu u kojoj se danas nalazimo. Ova knjiga je važna zato što prvo ona je sasvim u skladu sa novim trendovima i upravo tim polemikama koju je recimo načeo Niall Ferguson. Tu knjigu kod nas je preveo i objavio Službeni glasnik, čini mi se, 2011. godine, koja se zove Moć novca. Zatim je nastavio Janis Varoufakis, dve njegove knjige je objavila Laguna. Zbilja je privilegija imati ovako iscrpno i detaljno obrađenu temu na srpskom jeziku ili srpsko-hrvatskom govornom području. Po većini parametara mi smo duboka periferija i geopolitička i ekonomska, pa i u akademskom tom radu posmatrano u nekim globalnim ili čak kontinentalnim razmerama, da se na jednom malom govornom području u jednoj relativno maloj akademskoj zajednici pojavi ovakvo istraživanje koje je uporedivo sa onim što su radili Ferguson i Varoufakis je impresivno i zato ću ja početi sa tim da ovu knjigu treba obavezno pročitati. Koliko će, kakav će domet biti ovog istraživanja Momira Bulatovića u akademskim krugovima, mislim, popriličan, u političkim krugovima ne mogu da ocenim. Jer, nažalost, naša politička elita, kao i politička elita gotovo svih istočnoevropskih država, osim par izuzetaka, kaska za naučnim radovima, za ovakvim akademskim istraživanjima. U nedelju je kod nas održana ponovo gej parada, vidjeli smo tamo čitav niz ministara, uključujući i predsjednicu vlade. Ti ljudi jednostavno ne shvataju da žive u vremenu prošlosti. Dakle, ti ljudi, ali to je politika prošlosti. Ovo o čemu priča Momir Bulatović je promišljanje o budućnosti. Mi smo došli do etape u međunarodnim odnosima kada više ovako ne može dalje. I on jako dobro u knjizi objašnjava zašto ne može dalje, zašto se treba vraćati nekom državocentričnom modelu, zašto banke treba staviti pod kontrolu, zašto štampanje novca treba ograničiti, zašto vraćati zlatnu rezervu kao instituciju, kako organizovati ekonomski sistem. Dakle, političke elite se i dalje vode za nekim primjerima iz prošlosti koje je promovisao taj neoliberalni koncept. Momir Bulatović nam odlično pokazuje da je neoliberalni koncept ušao u terminalnu fazu. Sada, slažem se sa profesorom Stepićem, ta terminalna faza može da potraje i 20-30 godina kako predviđa Henry Kissinger ili ruski akademik Fursov također, tako da živećemo naredne 2 ili 3 decenije u periodu mučenja dok se ne organizuje i uspostavi adekvatna alternativa, ali da bi uopšte tražili alternativu mi moramo da znamo u kakvom svetu živimo i kolega Bulatović je to odlično objasnio. Drugo, on upozorava na posljedice po međunarodne odnose. Ovo je vreme ratova, počelo je najverovatnije 1999. godine sa agresijom na Saveznu Republiku Jugoslaviju, ali se sad polako intenzivira od Iraka preko Ukrajine, Sirije, evo problematizacije u centralnoazijskom pojasu, čitavom nizu afričkih država, baš zbog toga što je neoliberalni poredak ušao u terminalnu fazu, što se alternativa ne pojavljuje, što je nezadovoljstvo građana sve veće, a bankarski sektor, uključujući i taj deo elite koji ga, političke elite koji ga podržava, neće da se odrekne svojih masnih profita i rezultat je, dakle, globalna destabilizacija koju imamo. Momir Bulatović to stavlja u jedan za mene vrlo zanimljiv metodološki okvir, to je odnos između realnog i nerealnog. Dakle, on ubedljivo objašnjava da se posljednjih 30 godina ekonomija deli na realni sektor i finansijski sektor. E sad, ako nešto nije realan sektor, onda je nerealan sektor. Taj finansijski sektor je postao apsolutno nerealan. Nedavno je naš slikar Velja Mihajlović imao izložbu u paviljonu Cvjeta Zuzorić i obradio je tu istoriju Srba u Sant Andreji. I na čitavom nizu njegovih grafika dominira simbol Srba u Sant Andreji, to je stilizovano sidro u broj 4. Sidro označava Dunavsku flotu, trgovačku flotu koju su tamo neki naši sunarodnici imali, a broj 4 poštenih 4%. Dakle, zadovoljavajući profit u trgovini je bio 4%. To je realna ekonomija. Momir Bulatović ovdje navodi impresivan broj primjera da je sada profit pojedinih banaka 100% na godišnjem nivou. Dakle, od kog posla vi možete svake godine da duplirate svoj kapital? Ne postoji tako nešto zabeleženo u istoriji. Kažite, svi bismo to želeli. Pa svi bismo to želeli, naravno, ali ne postoji takav posao u istoriji koji donosi tolike prinose. Dakle, ovdje se radi o nečem nerealnom ili nenormalnom. Čega? Što dovodi do ratova? Što dovodi prvo do velikih kriza, zatim do ratova, jer Momir Bulatović navodi još jedan primjer. Dakle, ako se dobro sjećam, 2015. godine je 5% ljudi na planeti imalo više nego ostalih 95%. Još ukazuje da se taj balans menja, dakle, vrlo brzo ćemo doći u situaciju kada će 1% ljudi na planeti imati više nego ostalih 99%. To postaje neodrživo. Drugo, to ima i svoju geopolitičku dimenziju. Tamo gde je najveća koncentracija moći, novca, dakle u Sjedinjenim američkim državama i zapadnoj Evropi, elite se udružuju oko tih novčanih tokova, pokušavaju da stabilizuju svoje političke sisteme i, kako nam prezentuju, stvaraju raj na zemlji. Dakle, raj na zemlji će biti u tih 1% na tih 1% svetske teritorije, a ostalih 99% će raditi za sitne profite kako bi njima obezbedilo raj na zemlji. Naravno da ovih 95% u ovom trenutku ili u buduće 99% stanovništva planete na to prosto neće pristati. Otuda i dedolarizacija međunarodne ekonomije i sve ovo što rade Kina i Rusija na bilateralnom nivou, zatim šire i na države BRICS-a. Vidim sada da se tom trendu priključuju i Iran, Pakistan, dakle Argentina, čitav niz velikih ekonomija koje žele da žive u nekom realnom svetu, a ne u nerealnom svetu gde će 1% da se bogati na uštrb 99% ljudi. Hoće i oni da stvaraju ne svoj raj na zemlji, ali neke normalne uslove života, a ne da svojim radom finansiraju blagostanje u zapadnoj Evropi ili Sjedinjenim američkim državama, i otuda ovakve promjene. Treća stvar na koju Momir Bulatović ukazuje, a tiče se političkih procesa, jeste krupna destabilizacija unutrašnjih političkih sistema. Pobjeda Donalda Trumpa je verovatno najilustrativniji primjer kako se narod suprotstavio eliti. Imamo slične procese, time se više Miša Đurković, najviše se zapravo verovatno bavi od svih istraživača u Srbiji tim procesima u evropskim zemljama. Mateo Salvini, na primjer, kao... I Mateo Salvini, prošlonedeljna dešavanja u Kemnicu, govor od pre 2 ili 3 dana Viktora Orbana, dakle sve su to događaji koji pokazuju da imate organizovane političke grupe, državnike čak, koji žele da se vrate realnom, koji shvataju da će nastavak ovakvog funkcionisanja međunarodne ekonomije, svetske politike, dominacije bankstera uticati na nove destabilizacije, nove ratove i nova sukobljavanja. Znači, mislite da je zapravo ključ, a ja mislim da to i gospodin Momir Bulatović u svojoj knjizi navodi, da se treba starati o svom interesu uz dobrovoljno, naravno, kooperativno priključivanje zajednici. Jer to je, recimo, ono verovatno što radi Donald Trump i zbog čega, kada pričate sa običnim stanovnicima Amerike, mnogo je naših iseljenika tamo, oni ga podržavaju. Još samo, ne znam, da oslobodi Assange-a, recimo, i glasat će za njega na sledećim izborima. Znači, on je čovek koji se posvetio poboljšavanju ekonomske situacije u svojoj zemlji, da njegov narod dobro živi. Vrlo je čudno i kako se povezuju Orban, Mateo Salvini, Trump. Dakle, to su neke poruke u neku ruku. To je konkretna politika. Sada kada smo razgovarali pred promociju, ovaj profesor Stepić me podsjetio jednu staru poslovicu, postoji laž, velika laž i statistika. Dakle, statistički se ne vidi baš da Amerika izlazi iz krize. Ja u ovom trenutku ne mogu uopšte da ocenim šta je politika Donalda Trumpa, suviše je tu i jednostranih poteza i konfuzije, ali njegova pobeda, podrška u jednog dobrog dela Amerike, možda i nadpolovična čak podrška američkih građana njegovim postupcima, nije za nešto nego protiv nečega. Dakle, mi imamo situacije o kojima Momir Bulatović piše da su nekim direktorima propalih banaka isplaćivane ove otpremnine od $100 miliona. Zamislite da se nekom koji je upropastio banku, doveo do bankrota, isplati $100 miliona otpremnine. Kako bi vi kao građani na to gledali? Ili imamo druge primere, da se $100 milijardi upumpavaju u propale banke. On, čini mi se da ovde Deutsche Banku navodi kao jedno od tih propalih sistema u kojoj Evropska unija svaki mesec pumpa $10 milijardi evra, dakle štampaju novac kao što smo mi štampali za vreme 80-ih godina, a da nemaju za to neko preterano pokriće, kako bi spasili bankarski sistem. Šta je sledeći korak? Doći će do devalvacije, zapravo već i dolazi do realnog smanjivanja zarada, povećanja inflacije, povećanja cene. Građani to ne žele da trpe. Zašto bi oni trpeli da iz svog džepa plaćaju velike otpremnine i spašavanje propalih banaka? Dakle, na unutrašnjem planu dolazi do velike destabilizacije koja je ovde jako dobro, ubedljivo opisana, i ono što zabrinjava jeste da kada razmotrimo ta dešavanja u međunarodnim odnosima i ove političke procese na unutrašnjem planu, možemo zaključiti da će kriza koja sledi biti dramatično gora nego 30. godina 20. veka. Zato što smo tada imali sukobe uređenih država sa nekim jasnim ciljevima i predvidivim ishodima. Sada imamo sukobe neuređenih država sa nekoliko otuđenih centara moći koji mogu preduzimati razne akcije i dovesti situaciju do nekih nekontrolisanih, nepredvidivih ishoda. O čemu govorim? Evo, navešću jedan primer, obaranje malezijskog aviona iznad Ukrajine. Do dan danas se sa ruske strane vrlo ubedljivo tvrdi da su to uradili Ukrajinci, ali niko ne zna ko je naručilac posla. Zvanični Washington to nije, a da li odgovara nekim otuđenim centrima moći u Americi, nekim banksterima, nekim ljudima kojima odgovara radikalizacija krize, nove sankcije protiv Rusije, nekom naftaškom lobiju, lobiju koji proizvodi oružje, mi to ne znamo. Dakle, situacija može vrlo lako da izmakne kontroli i da posledice budu daleko, daleko gore nego 30 godina. Zato je za istraživače međunarodnih odnosa ovo dragocena knjiga. Na kraju, samo da kažem da mene fascinira jedna stvar. Niall Ferguson je svoju knjigu napisao kada ga je angažovala porodica Rothschild, da piše istoriju kuće Rothschilda. I ta knjiga je kod nas prevedena i objavljena. I onda, kako se bavio istorijom Rothschilda, dolazio je do raznih podataka koji se tiču istorije novca i sjajno je napisao jednu istorijsku analizu, jedan istorijski osvrt kako je transformacija uloge novca uticala na političke procese. Opet, Varoufakis, kada je pisao svoju knjigu, bio je glavni pregovarač Grčke sa Evropskom unijom. Bio je na izvoru informacija, znao je šta radi Evropska centralna banka, znao je kako se doštampavaju novci i lako mu je bilo da na osnovu tih primarnih podataka sve stavi u jedan teoretski okvir i da proizvod bude sjajna analiza, sjajna studija. Momir Bulatović niti je radio za kuću Rothschilda, ili ja bar ne znam da je radio, niti je radio za Evropsku uniju. Dakle, on je morao ove primarne podatke da traži čitajući hiljade i hiljade strana i ulažući hiljade radnih sati u svoju studiju. Samo oni koji su se bavili istraživačkim radom znaju koliko je to mukotrpan i zahtevan posao i koliko je na kraju zahtevno da se svemu toj šumi informacija da nekakav smisao i napravi jedan sveobuhvatan pogled. Zbog toga mislim da je njegov rad po mnogo čemu specifičan i uspeliji nego inostranih autora koji su do informacija mnogo lakše dolazili i te svoje podatke koje su prikupljali tako obrađivali. Moje iskrene čestitke autoru i želim mu da se ovde ne zaustavi, nego da sa nekim novim studijama nastavi. Hvala veliko. Hvala veliko. Gospodine Đurkoviću, gospodin Proroković nam nije predvideo svetlu budućnost. To naravno kod svih nas izaziva nelagodu. Jel možete vi malo da nas utešite? Apsolutno, budućnost je svetla. Ja sam rođen 1971. godine davne. Od kad sam rođen slušam kako ćeš jutra, što bi rekli, ono svetla budućnost da stigne. Samo polako navikne se čovek, bude mudar i tako dalje. Ne, gospodin Proroković je pomenuo krizu 30. godina. Nama je svima vrlo... Čuš, ja se ne sećam ništa drugo do krize, što bi rekli ovi dole. Da, htjela sam da kažem da je i ova 2008. bila prilično stresna za građane i odrazila se na svim poljima. Ja sam tad recimo radila na televiziji. Televizija se tada odmah je osetila, marketing je ostalo, odmah se osetilo, da ne govorimo o ostalim slojevima. Dakle, je li moguće da ulazimo iz jedne krize u drugu? Pa, ko što rekoh, ja za drugo, sem za krizu, ne znam. I nekako da mi ne zamere ovde prisutni ljudi, nešto što bi rekli nemam ni realnog razloga da se nadam da će ostatak mog života u ovoj zemlji, na primjer, proživeti, a da nema krize. A razlog što ne idem van ove zemlje, tamo gde navodno nema krize, je što znam da tamo je kriza još veća. Ozbiljno, nije stvar za šalu. Tamo gde je bogatije, tamo ima više alkoholizma, narkomanije, otimaju vam decu, dakle u Norveškoj, na primjer, i govorimo o vrlo realnim pokazateljima, u stvarima koje su ljudima po meni važnije nego što je samo ekonomski život, ta civilizacija, nažalost, mnogo žuri i ja mislim da je jedna naša velika prednost što smo mi na njenom repu u pogledu toga šta se tamo dešava. Uzgred, evo da promoviše malo kuću i nešto smo radili. Juče i prekjuče imali smo čast da ugostimo Alana Carlsona, koji je osnivač Svetskog kongresa porodica i čovjek koji izvanredno prati između ostalog i to kako ovaj finansijski virtualni kazino uništava porodične odnose, kako ljude pre svega, dakle pre svega porodicu, jer porodica je ono što je od uvek bilo osnova zajednice i osnova vere ljudi da nisu sami. Suština totalitarizma, ovo o čemu piše Momir Bulatović, jeste totalitarizam. Dakle, u jednom vrlo sofisticiranom, izuzetno lepo razrađenom obliku, jeste kao i uvek razaranje klasičnih zajednica, individualizacija čoveka, pretvaranja njega u ono što se naziva biomasa faktički, koju možete oblikovati na različite načine. No, dozvolite mi da prvo nekoliko stvari sam želeo da kažem. Najpre, naravno, hvala na pozivu i Laguni za mogućnost da večeras govorimo o ovoj knjizi i temama o kojima je gospodin Bulatović pisao, ali pre tega bih rekao koju reč o samom Momiru Bulatoviću. Mislim, vrlo je bitno, što kaže ja i onako, mi smo iz tih nekih krajeva poreklom, normalno će mora koja da se kaže o čoveku, ali... A što drugo ima, važno je, to je najvažnije u svemu. Šalim se, Momir Bulatović je, moram da kažem, vrlo bitno, jer to govori o ovoj knjizi. Mislim, knjigu, evo ja moj deo da uradim, obavezno kupite. To je najvažnije da se obogati gospodin i Laguna, kao što se inače od ovakve knjige u Srbiji ljudi obogate, kao što svi znamo. A sad da zaista kažem nekoliko reči o njemu. Ovo je jedan retko častan i mudar čovek. To je nešto što ne može čovjek, nažalost, danas da kaže previše često puta. Opet da se nadovežem na ono ko radi za Rothschild, da onaj drugi radi za Rothschild, da ja ću se podsjetiti da je 2011. godine gospodin Nathan Rothschild, nek su možda zaboravili svoj 40. rođendan, znači rođeni smo iste godine i tu smo negde, što bi rekli, i po uticaju, bogatstvu i tako dalje. Dakle, svoj 40. rođendan vrlo bitan i meni je bio proslavi u Porto Montenegru. Domaćin mu je bio nekadašnji saradnik, uvaženi predsjednik večiti one države naše, dakle Crne Gore. Zašto? Pa zato što Momo Bulatović upravo nije hteo da radi za Rothschilda. A njemu je ponuđeno i on sam svedoči o tome, 96. Ja sad moram da ukažem na taj period i na jednu drugu knjigu koja se zove Pravila ćutanja. Ovo naravno nije prva knjiga gospodina Bulatovića, ima nekoliko izvanrednih knjiga, jedna od njih je, dakle, Neizgovorena odbrana za Slobodana Miloševića, ali moja omiljena knjiga, zaista jedna od najvažnijih svedočanstava o dešavanjima na ovim prostorima i o tome šta politika zapravo jeste. I između ostalog i to, odgovor na ovo pitanje da li su važniji bankari ili država, mislim da je izvanredno dobro pokazao u sintezi ovog štiva naučno-popularnog romana, naučne fantastike, alhemijskog štiva, da tako kažem, trilera, pa više alhemija, onako, znači ovo nije knjiga o ekonomiji, moram da vam kažem, i one druge knjige u kojoj je prva polovina fantastičan opis značenja državnog pečata. Dakle, treba se podsjetiti tamo da i mala Crna Gora sa 600.000 stanovnika sa državnim pečatom, Boga mi, razne stvari može da radi. A o toj simbiozi, da se podsjetimo ovde takođe, najviše zadužena država na svetu, osim Amerike, naravno to već ne treba računati, jeste Japan. Međutim, Japan niko ne pominje kao problem. Dakle, zašto? Pa zato što je Japan zadužen isključivo kod svojih banaka. Dakle, japanske banke su kreatori duga, da tako kažem, ili prema njima je dug Japana. I vrlo su svesne činjenice, dakle što u Evropi i Americi nije, da je država neko ko njima omogućuje da tu rade i da, kako bi rekli, u nekim situacijama možda se dođe do preuzimanje i banaka i dugova. Dakle, ta simbioza između države, odnosno politike i novca je izuzetno kompleksna i ona se ne može jednostrano definisati. Znamo to iz naših domaćih uslova. Dakle, političar da bi došao na vlast zavisi od tajkuna, ali kad dođe na vlast, onda može tajkuna da spakuju u zatvor. Tako da je vrlo jedna složena simbioza. Još jedna stvar koju sam hteo da kažemo o razumevanju okolnosti i onome što ste mi pitali, faktički gde smo mi u svemu tome i šta čovjek možda radi. Dakle, 1997. godine Momir Bulatović je pokraden na izborima. On je tada bio legitimni predsjednik Crne Gore, međutim, zbog međunarodnih okolnosti i dejstovanja između ostalog i tih bankstera, odnosno State Departmenta koji je njemu ponudio, dakle, da on radi ono što je gospodin Đuković radio posle toga, on je shvatio tada da uprkos tome što ima ljude na svojoj strani, uprkos tome što ima pravdu na svojoj strani, ono što on tada može da uradi to je da povede narodu jednu vrstu građanskog rata koja bi dovela do strahovitih žrtava i da možda i pobedi u tom građanskom ratu, ali pitanje je da li ima smisla voditi takvu državu u kojoj se braća hvataju za gušu, što ja mislim da je najveća tragedija koja možda se desi jednom narodu. I treća stvar, šta god uradite u takvoj situaciji, dakle, ako dođete u situaciju da vladate, ovi momci, dakle, u roku od 24 časa mogu da učine da vi ne možete da isplatite penzije, plate, da vam zatvore sve finansijske okvire i da učine besmislene bilo kakav napor da vi drugim metodama se izborite za pravdu. Dakle, prosto hoću da kažem, a postoje okviri, dakle, u jednom nepravednom svetu nivoa toga što vi možete da uradite, a tome morate da vodite računa. Mislim da je, između ostalog, i time sam Momir Bulatović pokazao mudrost, kao što je pokazuju i ovoj knjizi. Dakle, neki procesi su dugoročni, oni idu u određenom pravcu, ne može se iskakati pred njih vrlo često, moraju da imaju neku svoju dinamiku i na to polako država mora da reaguje. Sad dozvolite mi još nekoliko stvari o samoj knjizi da kažem. Dakle, ovo je zaista kao što smo rekli, knjiga koja na izgled se bavi ekonomijom, dakle u smislu govori pre svega puno je podataka izvanrednih, dakle i inače knjiga je nastala kao neka vrsta kronologija krize, zapravo inicijator toga je ostalo što ste vi pomenuli 2007-2008 godine i ona prati otprilike do 2016. Već je tu i Trumpova pobeda i Brexit i tako dalje, završava se sa nekom 2017. I osnovna poruka koju iz nje vidimo jeste da suprotno tim idejama da savremena ekonomija i ekonomski sistem jeste racionalno uređena, da se vodi teorijom igara, dakle proračunima, predviđenjima i tako dalje, to nema nikakve veze. Dakle, radi se o zaista jednoj vrsti alhemije, dakle jednom kontinuiranom prevarama i recimo jedan od tih termina koji se ovde pojavljuje, a teško ga je drugačije prevesti, jeste leverage, dakle jedna čuvena stara srpska i crnogorska reč, dakle, vazda poznata, koja pokazuje o tome da odnos između realne ekonomije, dakle, ono što je osnova proračuna i toga šta nastane preko derivata, pozajmljivanja i tako dalje, se kreće, nekad je bilo od 1 pa do 10, kako su im davali, da to ode na 1:1000, dakle, da vi živite u jednom potpuno virtualnom kazinu, koji počinje opet od nečega što je vrlo zanimljivo, što se slavi kao velika čuvena slavna britanska revolucija. Dakle, to što se naziva britanska revolucija, slavna iz 1689. godine, jeste zapravo bila invazija protestantskog kralja i protestantske Holandije finansirana od strane bankara iz Amsterdama, koji su postavili svoga čoveka i kao rezultat toga nakon 5 godina dobili pravo da uspostave nešto što Momir Bulatović s pravom naziva, dakle, osnovom savremenog modernog bankarstva, što se zove Bank of England, odnosno Banka Engleske, koja nije, dakle, centralna banka, kao što bismo mislili, isto kao i federalne rezerve, nego je privatna korporacija, u čijoj povelji stoji, dakle, da je dobila pravo da, bukvalno se kaže, da stvara novac ni iz čega. Dakle, oni su prvi koji napuštaju zlatni standard i otvaraju kazino dalje. Dakle, 1913. i čuvena zavera, zapravo formiranje federalnih rezervi jeste zavera, napravljena suprotno demokratskim interesima i želji i potrebama i samom kongresu, dakle, koji je 50 godina lomljen da bi se do toga došlo, jeste samo nastavak onoga što je Banka Engleske već uspostavila. Dakle, to je jedna od tih stvari koja pokazuje kako posle toga slede, dakle, sve ove priče o kojima ovde čitamo, a to je kako faktički živimo u jednoj vrsti kulture duga, koji se beskonačno uvećava. Dakle, u jednoj vrsti, evo čisto da ilustrujem, afera koje se smenjuju ovde poput, recimo, srednjih stranica, ne znam, naših novina u kojima čitate o prevarama, ubistvima i tako dalje. To su bukvalno takve stvari, dakle, od recimo, sjajno je što Bulatović beleži, poput recimo afere Libor, na primjer, ili afere, pazite, to jedna od fantastičnih stvari, dakle, gdje je jedna od velikih banaka izmislila uslugu, dakle, kojom je dodatno navodno štitila identitet svojih klijenata i na tom poslu zaradila više $100 miliona, da bi se nakon toga otkrilo da oni apsolutno ništa nisu radili, da su uzeli novac i time napravili ogromnu prevaru. Oni su naravno platili ono za što su bili kažnjeni, kao i Deutsche Banka, koja malo pa plate recimo 9 milijardi evra, ali radi se o tome, dakle, da ceo sistem je potpuno legitimisao prevaru i da se njima isplati da učestvuju u prevarama koje donose $100 milijardi i da od toga odvoje jedan deo. Dakle, onda sjajna priča o pljačkanju štediša na Kipru. Pazite, Kipar je deo Evropske unije, toliko o sigurnosti delovanja, gde MMF, na primjer, i čuvena trojka i Evropska komisija razreše da će kriza na Kipru, dakle, izbjegavanje bankrota te države, da se reši time što će da se ošišaju štediše. Pazite, molim vas, ono, toliko o pravnoj sigurnosti Evropske unije, da su, kako beše, preko 100.000 evra depoziti oporezivani na nivou od 40 do 80%. Su ljudima krali novac da bi sa time prelivali i tako dalje. Naravno. I imate, hoću da kažem, niz takvih fantastičnih primjera. Dakle, ovo čitati je zaista kao neka vrsta trilera, romana, izuzetno potkrepljenog fantastičnim primjerima i tako dalje. Druga stvar koju treba pomenuti ovde jeste da, evo još jedan primjer, izvinjavam se da ne zaboravim, sa strane 44, čisto da ilustrujemo kako funkcioniše ovaj fenomenalni sistem. Goldman Sachs je jedna divna organizacija, dakle, koja između ostalog uglavnom postavlja premijere po Evropi tokom ove krize, je napravila jednu fantastičnu operaciju koju opisuje Bulatović ovde. 2010. godine, recimo, kupila je u Detroitu izvesnu firmu koja se bavi aluminijumom. I, dakle, u roku od 6 meseci napravili jednu potpuno novu schemu delovanja i na njoj zaradili jedno 5 milijardi dolara. Šta su oni radili? Dakle, pošto je aluminijum u to doba postao vrlo bitan, skakale su mu cene i tako dalje, oni su malo podstakli, dakle, povećanje cene aluminijuma nakon što su ga kupili, tako što su na jedan fin način izigrali zakonsku regulativu, sve postojeći zakone. Dakle, šta su radili? Ta kompanija ima 27 skladišta u Detroitu, u kojima se nalazio u nekim od njih aluminijum. Dakle, ljudi koji su radili, njih 50-ak u toj kompaniji, imali su zadatak da u narednom periodu na svakih mesec dana premeštaju aluminijum iz jednog skladišta u drugo. I tako su to vrteli izvesno vreme da bi na taj način zapravo veštački izazvali nestašicu aluminijuma i podstakli porast njegove cene, i na tom poslu zaradili, kao što rekao, 5 milijardi dolara. Kad su drugi pokušali da tuže, dakle, kod vrhovnog arbitra londonske berze, oni su rekli da je sve potpuno legalno i da su ispoštovani svi uzusi koji su ovde bitni i tako dalje. Dakle, živimo u jednom takvom svetu. Međutim, taj svet, i ovde ću završiti ovaj deo sa ekonomskim i finansijskim malverzacijama, dakle, finansijski kapitalizam o kome je Rudolf Hilperding pisao još 1913. godine i postavio, čini se, vrlo lepe osnove za razumevanje, s tim što njegova mašta nije mogla da dosegne do ovog ludila danas, jeste jedno veliko zlo danas kome teško može da se stane na kraj. S tim što u njemu učestvuju, naravno, ne samo zapadni bankari, nego, nažalost, prinuđeni su i bankari u ostalom delu sveta. Dakle, tako da, međutim, svet o kome piše Momir Bulatović ovde nije samo svet bankara, on je svet koji se dramatično menja i koji, između ostalog, uvodi robotizaciju. Dakle, pomenut ću samo dva segmenta ovde i time bih završio ovaj segment o tome kako roboti, što bi rekli ono ludisti iz 1844. mašine, polako počinju da zamenjuju ljude. S tim što se to dešava zaista u neslućenim razmerama i posljednji delovi knjige su posvećeni tome, nekoliko zaista briljantnih eseja koji se ovde nalaze. Najpre, Bulatović govori o nečemu što se zove nanotrgovina. Danas, umesto starih brokera koji su, znate, ono, na Wall Streetu kad skaču, jure jedan drugog i žive do 25. godine, a onda posle idu da se leče ostatak života. Dakle, danas to rade kompjuteri koji bukvalno u nanosekundi, jednu deliću sekunde, obave po 100 operacija. Šta oni rade? Dakle, kupuju, veštački produkuju, dakle, trgovina na berzama koju oni danas obavljaju je, kako Bulatović to lepo kaže, klađenje. To više nije prodavanje bilo čega realnog, to je klađenje koje je uz to vrlo dirigovano, kontrolisano od strane Wall Streeta, ostali bankari i tako dalje, na to da li će cena nečega biti ovolika, onolika, da li će države zaštititi banke ili neće i tako dalje i tako dalje. I druga stvar koja je još opasnija, to je priča o veštačkoj inteligenciji koju srećemo na kraju ovde. Dakle, o čemu se radi? Bulatović jako lepo pokazuje da to što radi jedan robot, obično rade 4 čoveka. Uz to robot radi 24 časa, ne treba mu odmor, ne ide na porodiljsko odsustvo, sindikalno nije organizovan i tako dalje. tako da logično sve moderne korporacije potpuno idu u pravcu i fantastične novac ulažu u razvoj robotizacije. Tako da vi već imate, tu su frampantni podaci u kojoj meri nestaju ljudi. Dakle, zapravo nestaju poslovi najpre, što je povezano sa polako nestajanjem i ljudi. I tu se otvara, ovo je između ostalog i ozbiljna filozofska pitanja danas, šta je budućnost čoveka? Gde je čovek? Dakle, hoće li čovek postati nebitan, nevažan ili smetnja zapravo za mnoge korporacije koje s jedne strane, ali i za države. Dakle, jer ako imate korporacije lako čiste svoje ljude koji su višak, zamenjujući ih robotima, ali šta će država da radi? Treba da nahrani te ljude, uz to sve ih je više stariji koji ne može na neki način da rade. Dakle, da završimo ovde, završavam sa veoma, kako ste rekli, optimističnim pogledom na svet kojim ovde dolazimo do kraja. Samo bih dva pitanja na kraju postavio za samog Bulatovića, nadajući se da će da nam odgovori, jer on uglavnom prati u ovih 10 godina hronologiju krize, puno se govori o evru kao ne samo finansijskom i ekonomskom instrumentu, nego pre svega geopolitičkom. To Stepić naravno zna bolje od nas i borba za evro je zapravo geopolitička borba Nemačke pre svega, ali i Evrope za neku vrstu emancipacije od atlantskog gazde. Uz to još jedna stvar vrlo bitna oko definicije, izvinjavam se što bi rekao Stepić, evo jedno 15 minuta da završam, ovo je vrlo bitna priča kad se definiše sistem u kome govorimo. Momir Bulatović, koji konsekventno i dan danas o samoj ideji komunizma ne misli loše. Dakle, uz sve stvari on je konsekventan u potpunosti, žive ono što je verovo i što kaže do dan danas brkove nosi, potvrđujući ono koje bi rekli što je muškarac bez brkova. I kad on kaže zapravo da banke, da sistem u kome danas živimo jeste komunizam, ali za banke. Dakle, banke žive u komunizmu. Jer one nisu, tu ne postoji slobodno tržište, ne postoji bilo kakva liberalna priča, to treba reći, oni su kockari, zaštićeni kockari koji mogu da dobiju novca u neograničenim količinama od države, da rade s njim šta hoće, da se kockaju, da se igraju, da pljačkaju i da kad izazovu krizu, onda pozovu državu i kažu ajde rešite nam probleme. A zašto? Ko im je to dozvolio? Sami sebi. Kako? Pa lepo, zato pa... Evo vam model, 1694. godine, kao što rekao smo, doveli su čoveka na vlast koji im je onda obezbedio da stvaraju novac niješega. U Americi je nekoliko predsjednika ubijeno zato što nisu hteli da dozvole da se napusti zlatni standard i da se štampa papirni novac. Pazite, štampanje po ustavu Sjedinjenih američkih država, štampanje papirnog novca je nelegalno. Dakle, sav dolarski novac je nelegalan, međutim, danas je potpuno nezamislivo da se vrati zlato. To je ona priča između odnosa politike i tako dalje. Dva pitanja i završavam time. Dakle, prvo pitanje je danas iz ove perspektive, Momire, kad sažmete celu priču oko evra, koji je strašno mnogo bio izložen udarima i iznutra i s polja, možete nam reći kako je evro preživeo i vaša prognoza da li će se on održati, odnosno da li Angela Merkel i Nemačka su uspeli da sačuvaju evro dugoročno. I drugo, dakle, šta je sa državama, u kakvom su stanju ove PIX države koje su bile sve vredne predmet spasavanja i čije ste metode spasavanja vi sa puno razloga kritikujete. Dakle, u kakvoj situaciji su te države, da li su faktički uspele da se izvuku ili nisu uspeli. I na kraju jedna ilustracija, šta je sa zlatnim podlogom, dakle, to je ovo o tome ko živi u komunizmu, a ko ne smije da pita. Jedna fantastična ilustracija, zlatne rezerve velike većine država se nalaze u Sjedinjenim Američkim Državama i već dugo su nedostupne i za fizičko posmatranje, a kamoli za nešto drugo. Bulatović daje jedan fantastičan primjer ovde kako je bankrotirala banka u kojoj je portugalska država držala sve svoje zlatne rezerve i ne dolazi u pitanje čak ni da pita šta se s tim dešava, što bi rekli svet u kome su svi jednaki, ali su neki malo jednaki nego drugi. Hvala vam i izvinjam se što sam malo odužio. Vi ste već pitanja dobili, ali ja samo želim da se osvrnem na jednu činjenicu razne političare smo sretali, gledali, slušali o njima. Vi ste bili predsjednik Savezne vlade Savezne Republike Jugoslavije, predsjednik Republike Crne Gore, još mnogo toga, mnogo ste svog života, energije i znanja posvetili politici i borbi za nešto u što ste verovali. I ja bih rekla da ste jedan od retkih koji su posle završene političke karijere se posvetili nauci i to je zaista zadivljenje jer vi zapravo imate svoje zanimanje koje danas mnogi nemaju. Da vam kažem iskreno, vaši gosti večeras su ostavili malo prostora za nadu, a to nam treba. Znate, ne možemo živeti visoku politiku, geopolitiku, visoku nauku, mi treba da živimo. Ali ajte prvo odgovorite na ova pitanja gospodina Đurkovića. Hoću, ali dozvolite mi samo da na početku kažem da ja ovako zamišljam raj otprilike. Znate, u knjižari okruženi finim, dragim ljudima, pametni ljudi vas hvale. To je otprilike neka velika vrijednost. Prvo vam hvala što ste došli. Meni je srce puno miline. Zahvaljujem se svim ljudima iz Lagune, posebno Dejanu Papiću, koji su osjetili da možda ovakav jedan pristup koji nije tipičan za Lagunu može da bude koristan ne samo za autore, nego za širenje jedne pozitivne ideje. Zahvaljujem se na tome što su mi jako pomogli urednički tim da ono što sam ja sam negdje suviše zakomplikovao, svedemo na onu normu koja bi mogla da bude prihvatljiva sa stanovišta produkcije ovakve velike izdavačke kuće, ali profilisane po svome sadržaju. Osjećam se ponosno što smo otprilike našli taj neki zajednički ritam. Dok ovo pričamo, moram da vam kažem da ja imam iskustva i kao ekonomista i kao političar. Počeo sam da razmišljam o toj moći nepostojećeg novca još davno, kod raspada one prethodne naše domovine Socijalističke federativne republike Jugoslavije. Tada sam imao jedva 30 godina, bio sam asistent na ekonomskom fakultetu, ali me je pripalo da zastupam Crnu Goru. Ante Marković je bio savezni premijer, rasturala se Jugoslavija i onda odjednom nestane $400 miliona iz deviznih rezervi Narodne banke Jugoslavije i te su pare otišle u Zagrebačku banku za saniranje toga. Pitam ja kako može to da ode? Pa nema kontrole, znate. Ako ne kontrolišu finansijsku ustanovu, onda finansijska ustanova može da radi šta god hoće. I lijepo se ja vratim u Crnu Goru, nazovem svoga predsjednika, direktora službe društvenog knjigovodstva i kažem piši Buraziru. I napišemo mi nule dinarske. Izmislimo sve moguće. $54 miliona sam ja sa dinarima nepostojećim iz Crne Gore donio Anti Markoviću i rekao ako može Hrvatska da uzme 400, mogu ja da uzmem 54 i razdužio sam tako kombinat aluminijuma i željezaru. Kada je to pokušala da uradi Srbija u liku Slobodana Miloševića, onda je pukla afera. Ušla Srbija u monetarni sistem. I to je, znači, pitanje centralno, koga se ovdje ja bavim, jeste pitanje kontrole. Znači, finansijske ustanove su ustanove koje moraju biti kontrolisane. Iz ovoga vremena o kome govori Miša Đurković, da, tačno, Banka Engleske je dobila dozvolu, ali 2:1. Niste mogli da imate 3:1. Sad, čitav sistem je krenuo da se dezorijentiše i napušten je najvažniji zakon koji je postojao. 1929. i 1933. je bila kriza svjetska koja je riješena glas Stigalovim zakonom, dokumentom na 27 strana. 27 strana je riješio problem, 45-50 godina je taj sistem funkcionisao, dok nije William Clinton u onome istome periodu kada je naredio bombardovanje Savezne Republike Jugoslavije dopustio da taj zakon bude stavljen van snage. Sami bankari, čitao sam te njihove primjedbe, bili su jako tužni, ali znate, kad muzika svira, vi morate da igrate, kada vas niko ne kontroliše, vi morate da kradete. I onda se desio lom koji je prije i iznad svega pogodio samu Ameriku. Ja vas neću premnogo daviti, ali ono što je mene naknalo da ovo pišem, jeste, gledao sam u očima ljudi s kojima sam razgovarao, jedno vrijeme sam se profesionalno bavio finansijskim konsultingom, gledao sam koliko je ljudima neophodno saznanja. Znači, odjednom dođete u situaciju da morate da igrate po pravilima koje ne poznajete, a pravila se stalno mijenjaju. I kako možete da vidite koja su to pravila? Pa prebacite se na suprotnu stranu. Bogu hvala internetu i svim ovim informacijama. Znači, nisam ja neki knjiški moljac, Dušane, koji sam mnogo to sve skupa gledao, nego sam se samo prebacio na stranu investicionih fond sajtova u Americi i čitao šta sitni mali američki ulagači prigovaraju svojim velikim bankama. Vidio sam onda i kakva je sudbina evra. Ali zamislite, danas Amerika ima 300 miliona stanovnika, ali Amerika ima 171 milion privatnih investitora. U Americi se ne gleda toliko koliko vam je neka plata, nego da li ste mogli taj svoj novac koji ste zaradili da plasirate fino. I ta igra je imala smisla sve do 2008. godine. 2008. godina označava krizu kapitalističkog sistema, a ona se tako prosula na sve nas. U to doba ja sam bio angažovan da od vlade Republike Srpske da napravim dokumentat pod naslovom Svjetska ekonomska kriza, naša razvojna šansa. Sjećate se, tada su i zvaničnici u Srbiji govorili da je to razvojna šansa. I mogla je biti. Mogla je biti samo ako smo mogli i htjeli da sagledamo njene prave uzroke. Činjenica da su 4 srpske domaće banke bačene u nikad završeni stečaj je pokazala da je Srbija u stvari sa stanovišta stranih posmatrača i investitora tretirana kao siromašna zemlja bogatih ljudi. U tom periodu, kad se vršila konverzija fizička iz njemačke marke u euro, 11 milijardi eura je bilo u slamaricama stanovništva Srbije. To znači da je ogromna količina lakoga novca tu bila. I mi smo onda morali da počnemo da se branimo. Nismo se uspjeli odbraniti. Imali smo i sami mnogo raznih iluzija, ali ova knjiga nije mračna knjiga. Ova knjiga ne daje recept za izlazak. Ona pokušava da kaže dijagnozu stanja. A to je mnogo značajno. Znate, dok mi i dalje vjerujemo u šarene reklame ovih banaka i tako dalje, onda ćemo doći svoje kući pa ćemo svome partneru ili svoje djeci ispasti nesposobni, jer po ovim reklamama izgleda da je sve dobro. Znate, baš ide odlično. Ja sam osjećao grižu savjesti kao ekonomista i tome sam posvetio jedan dio da opravdamo našu obavezu prema ostalim kolegama. Znate, mi njima dajemo podatke. Na bazi tih podataka geopolitičari gledaju šta se i kako se dešava, ali ja sam htio da dokažem da su ti podaci lažni. Nažalost, iz prostog razloga što danas svi skupa znamo da se desila jedna mala benigna promjena, da recimo bruto domaći proizvod odražava ono što je stvoreno u jednoj zemlji na bazi svih aktivnosti koje su tu. Ne, prije toga je bio bolji pokazatelj. On je išao na nacionalno porijeklo kompanija. I vi danas, sve što imate velike investicije, i u Srbiji, u Crnoj Gori, u Bosni i Hercegovini, veliki investitori su došli iz Njemačke. To se tretira kao da je to bruto domaći proizvod Srbije, odnosno Crne Gore, ali ne, taj novac odlazi iza. I dolazi do diskrepance između toga. Vi uzmete kredit, moji u Crnoj Gori se zaduže, i to mašina za sabiranje koja se zove bruto domaći proizvod pokazuje da je to veliki rast društvenog proizvoda. Zamislite kako vam raste blagostanje ako se zadužujete. Mi smo znači dužni, kao ekonomisti, kao ljudi sa nekim iskustvom, da napišemo ovo što ja zaista smatram da je dijagnoza. Nismo mi veliki da možemo sve skupa da promijenimo. Ali ovaj svijet realne ekonomije, radujem se ovim uspjesima i ugovorima koji su sada urađeni sa Kinom, taj svijet realne ekonomije je za nas realna šansa. Pokušat će sve skupa da se to uradi. Biće teško, biće teških pregovora, ali ja sam ubijeđen da kad smo preživjeli sve ove nevolje koje su bile, još kad se obogatimo sa znanjima i pričama koje su ovdje, još kad neki drugi ljudi počnu da objašnjavaju i da govore kako se mi to, znate, da grubo kažem, lažemo. Znate, ima ljudi mnogo u Zavodu za statistiku, u drugim dijelovima koji znaju da ta metodologija nije istinita, ali nas istina ovdje može da izliječi. Ja se nadam, i u to sam potpuno ubijeđen, da ovo što se sada tumači kao neki ružni populistički procesi, ne, to je u stvari samo jedan normalni početak. Svuda, i to je u teoriji i u praksi, svuda u svijetu će građani, slobodno birajući, glasati za onaj politički program koji obezbjeđuje veću preraspodjelu državnih sredstava i veća socijalna davanja. Kada je rodonačelnik neoliberalnog kapitalizma Milton Friedman stavio prst na čelo i rekao pa nikada ljudi neće svojom voljom da dovedu do ovakvog vida kapitalizma, on je to tumačio stručno i teorijski kao neravnomjerni raspored distribucije dohotka, jer su biračka prava ravnomjerno raspoređena, jedan građanin, jedan glas, ali novac nije ravnomjerno raspoređen. I onda su krenuli da taj sistem nameću silom, od Čilea pa sve do današnjih dana, ali sila ne uspjeva. I ovo što se danas dešava u Evropi jeste izvorno, autentično želja i nastojanje da se stvori nacionalna država koja će da brine o svojim radnicima. Mateo Salvini je najpopularnija ličnost u Italiji. 60 i nešto posto ljudi ga podržava, ali će ga podržavati svako razuman koji će reći pa zašto mi trošimo 23 miliona eura dnevno za prehranjivanje izbjeglica koje su došli ovdje. A moja ćerka juče je došla iz Italije pa mi je rekla da je toliko tužna, da nisu imali šta da pojedu, da su restorani prazni. U Italiji desetine miliona ljudi ne mogu da stave kraj sa krajem. Grčka koja je nedavno ozvaničeno bačena na koljena i toliko ponižena. Grčka je također bio prvi sistem i stup pobune, ali Evropa mora da bude Evropa nacija i to će jednostavno se pokazati u vremenu koje je pred nama. Vidimo da Deutsche Banka u kojoj smo ovdje pisali je prepoznata kao najveća opasnost za svjetski finansijski sistem 2015. godine. Ali pošto je Angela Merkel se borila za svoj naredni mandat, onda je to stavljeno pod tepih. I taj slon i dalje stoji pod tepihom, znate, ali sad ćemo da vidimo kako će to da se razriješi. Ono što je u svijetu financija, a i uopšte i u društvenim naukama, meni kristalno jasno, ništa se ne dešava preko noći, ni lomovi, ni tragedije, ni bilo šta. Ni očekivani krah koji se sada dešava. Jutro sam čitao da kupovina na margini nikada nije bila veća u istoriji američke berze, a kupovina na margini je u stvari odloženo plaćanje. To u stvari znači da uzmete nečiji novac pa kažete da sam kupio te akcije pa se onda kladim kako će to sve skupa da izađe. Ali neće biti sloma. On je amortizovan 2008. godine, amortizovan je na najgori mogući način, a to je smanjenjem nadnica, socijalnih prava, socijalnih davanja svuda po Evropi i svuda u svijetu. Ja mislim da Evropska unija, Mišo, već odavno ne postoji. Meni je žao što je to tako. Vjerovali smo u taj projekat i nadam se da može da se uspostavi na novim odnosima. Još davno, davno, dok sam bio predsjednik Crne Gore, otišao sam u Evropski parlament. Bile su sankcije nad nama. I ja sam govorio u Evropskom parlamentu i rekao sam da treba da ih bude sramota, da su farizeji. Oni su kaznili narod države iz koje ja dolazim uz obrazloženje da Slobodan Milošević vodi pogrešnu politiku i da Momir Bulatović vodi pogrešnu politiku. Ali ste Momiru Bulatoviću dozvolili da malim privatnim avionom dođe ovdje kod vas, da bude smješteno u najvećem luksuzu i da vam se obrati. A uskratili ste, zbog naših grešaka, našoj djeci pravo da dobijaju lijekove, da dobijaju hranu, ograničili ste nas u humanitarnim stvarima. Sutradan ujutru me je posjetio jedan iskreni gospodin stariji iz Socijaldemokratske partije Njemačke i rekao mi je, tada sam bio mlad, naravno, vi mladi gospodine ne razumijete ništa. Nije naš cilj da vas udavimo, nego da vas pridavimo. A znate, naša želja je ovdje, nama je super. Kaže, znate, ja sam ovdje član komiteta za šargarepu. Znate, i ja određujem kolika treba šargarepa da bude, a u tom rasponu od minimalne cijene, od 15 do 20 centi, ono što uspijem da uštedim, to ide direktno mojoj partiji i meni. I mi samo imamo privid da Evropska unija predstavlja onu ideju koju sami težimo i koju sami želimo. Ali je nesumnjivo da je, ja mislim, vrijeme ratova i sukoba, makar na ovim našim prostorima prošlo, a da ono što sada treba da ide dalje, jeste to je da tražimo da naša vlast i naša vlada svuda u ovim regionima sluša interese naših građana. Znate, to je budućnost i politički pokret. Ja zato mislim ovdje i govorim o nečemu što se zove naučni socijalizam. Ja i dalje vjerujem u socijalizam, zato što i najveći zagovornici kapitalizma govore da je ovaj stepen razlika dosegao takav nivo da će se urušiti te države između sebe. I prosto mislim da treba i da je vrijedno pažnje da razmislimo o tome liberalnom socijalizmu, socijalizmu koji će imati na čelu vlade nepotkupljive ljude i koji neće, kada dođe neka kriza, reći bankari su u pravu, nego u pravu je narod i građani. Hvala.